Evo ovde u Pirotu organizovana izložba taktičko-tehničke prirode, gde ljudi mogu da vide i naoružanje, ali i demonstraciju nekih vežbi specijalnih jedinica. Drago mi je što je dosta veliko interesovanje. Jeste Pirot grad koji ceni i voli vojsku, ali nemamo baš puno prilike, ni mi odrasli, a kamoli deca, da vidimo neka naoružanje, da opipamo to naoružanje ili da pričamo sa pripadnicima vojske. I ja mislim da je ovo jedan lep način popularizacije vojske i upoznavanja sa onima što Vojska Srbije ima. Očekujem podršku vojske na tom pitanju povratka vojske u Srbiji. Ja mislim da je taj projekat živ, ali još ne znamo precizne detalje da li će to biti sledeće ili 2018. godine. U svakom slučaju, mislim da će se vojska vratiti u Pirot.